Ljudi, evo me još jednom video GTA 5 igrice, moje omiljene igrice da kako, nadam se da ste dobro ljudi moji, da uživate, podne je 17.8. Ja uživam u ovoj igrici uvijek, volim snimati ovakve igrice, pa eto. Šta vam drugo mogu za reći, nego zahvalit se na ogromnoj podrški, podrškama koje mi dajete iz videa u video. Bilo prirodu da snimam, bilo da igram ovu igricu, bilo da ja pričam nešto i tako. Svako dobro ljudi moji, želim vam vaš prijatelj Miro, od srca naravno. Šta drugo da vam kažem, pogledajte ovaj auto. Vidite vi ovo. Vidimo se ljudi moji, pozdrav veliki, želimo vaš prijatelj Miro, pa se mi vidimo u idućem videu. Pozdrav ljudi, neko dragi Bog čuva, majka Bog, pozdrav.